Ćao drugari, šta ima? Ja sam Ivan, ovo što gledate Ivan Mirović vlog i svi znate da za vreme snimanja ovih svih mojih vlogova unazad ja sam sjebao ovaj dron i on i dalje pliva negde u jezeru i zakucao sam ovaj dron u drvo dok sam snimao rumunsku svadbu. Tako da, pošto je potražnja za snimanjem iz vazduha ogromna i postoji mnogo snimaka koji se rade trenutno iz vazduha, a mene traži mnogo ljudi ovakve videe, tako da sam odlučio da uradim jedan mali update i kupim DJI Mini 3 Pro. U ovom videu ću da vam objasnim kako radi ovaj dron, šta sve možete da uradite sa njim, koliko to možete da naplatite i ostale stvari, kako možete da zaradite sa snimcima iz vazduha. DJI Mini 3 Pro Fly More Kit i ovo je vjerojatno sama letelica i njen kontroler. Nisam hteo da uzimam onaj dron gde se, što se skopča sam na mobilni, već ovaj kontroler koji je totalno nezavistan, mogu koristim svoj telefon u jednoj ruci, a u drugoj ruci da vozim dron. Tako da, ajde da otvorimo da vidimo ovde čega ima. Ovaj dron ima 249 grama, tako da ne ulazi u kategoriju opasnih letelica koje može neko se povredi ili da tražite neki, ili da vadite neke posebne dozvole kako bi mogli da vozite ovaj dron. Evo, kad ga otvaram, ovo je ta letelica. Ja ne znam sad da li možete da vidite, Miljana je otišla negde van kamere pa ne može da isfokusira to kako treba. Evo je ova letelica, mnogo je drugačija od prošlog modela, baš deluje onako nabuđeno, kao da voziš neki, ima ovde ovaj safety, znači to obavezno skinite, jer ćete polomiti propelere u tom slučaju. Ova ide na dole i ova ide na dole kao i na prošlom modelu, gimbal mu je kao neki nabuđeni auto. Razlika između ovog drona i DJI Mini 2 je ogromna, zato što ima ove donje senzore, ima prednje senzore, ima gornje senzore. Obavezno skinite ove plastikice sa gimbala, ali jako pažljivo, da ne biste sjebali gimbal, ove ovde. Znači, samo da je to žuto, povučete na dole i time rizikujete da sjebete gimbal. Remove before use. Sve ovo što piše remove before use, to vam je to. Ovde ima i neka, ja ne znam šta je ovo, da li se ovo skida, da li ne, mislim da ne. Možda se i skida, ja mislim, evo, skida se, ovde ima neka zaštitna nešto, koje je zaštitni sunđer, kao možete vidite ovde. Taj zaštitni sunđer se verovatno sklanja i zato nam recimo treba neka pinceta ili nešto tako. Ne treba nam, samo gurnete od ozdole i odavde izvučete. Evo, to je to, sad nam je gimbal slobodan i može da se kreće lagano. To je što se tiče letelice, baš izgleda dobro, abubi. Ispod letelice se nalazi ovaj kontroler, kako se on zove, smart kontroler ili tako nešto. Znači, ne treba vam mobilni da bi ovo koristili. A da, izgleda bukvalno kao neki nabuđeni auto. Kao da je onaj DJI Mini 2 bio fića, a ovo je sad fića Abarth. Isto je tako. Stvarno isto tako. Lepo to leže na ruku sve. Čekaj da vidimo samo šta je ovde, vjerojatno kablići. Ovde su rezervni propeleri, kablovi, razni USB-C, šrafciger, rezervni propeleri, ja mislim ima ih mnogo, za celu letelicu. I ovde se nalazi user manual i to što vam treba da bi sve znali o dronu. Znači, ovo je ono što vam dolazi u osnovnom paketu kada kupite ovaj dron, ove dve stvari. A kada kupite Fly More Combo paket, onda dobijete i ovo.
To je torbica kao i za DJI Mini 2, ista, samo ima ovdje ovaj neki dizajn kao malo moderniji, ali ajde pogledamo šta ima unutra. Unutra bi trebalo da ima hub za punjenje. Evo ga, pretpostavljam da je to to. Jeste, baterije su baš napucane. Ja ne znam koliko one mogu da lete jako dugo, ali jako su lagane. Piše ovdje ultra light. Ima samo 2 komada, pretpostavljam da je treća u samom dronu. Skinut ću ovu nalepnicu. Kako se ovo otvara? Kako se ovo otvara? Verovatno stisnem ova 2 dugmeta i povučem na ovu stranu. Ovo je ta baterija treća, znači baterija bukvalno ulazi ovako. I to je to. On je već spreman za rad. Ovako možete da proverite koliko su vam pune baterije kada stavite u hub i pritisnite ovo dugme ovdje za on. Ovdje će vam pokazati koliko vaše baterije imaju baterija. Kao što vidite, ova nema ni jednu i morat ćemo dugo da čekamo dok ova letelica napuni baterije da bi mogli da letimo. Što mi uopšte ne predstavlja zadovoljstvo, da budem iskren. Ovo vam je isto user manual i razne neke nalepnice i tako te zajebancije, ali ja to ništa ne koristim, tako da to je to. Da vidimo šta još ima u torbi. Ovdje bi trebalo isto da se nalazi dodatna oprema. Tu su isto propeleri, još propelera, mnogo propelera, kabel USB-C. I to je to. Idemo da letimo. I ne biste verovali, kad sam krenuo juče da snimam ovaj video, odnosno nastavak ovog videa, samo me je pozvao Sima iz nekog od prethodnih videa i zamolio me da dođem da snimim neku svadbu s ovim novim dronom. Potražnja za ovim novim dronom i za snimcima iz ovog drona je nenormalno velika i možete je super naplatiti. Samo otiđete ili na Fiverr ili na ImageStock ili bilo gde i možete ponuditi usluge snimanja ovim dronom za jako, jako cool cenu. Došli smo sad ovdje in the middle of nowhere. Bukvalno je pustinja. Možeš li molim te da pokažeš ovaj pustinju? Vetar duve brzinom od 14 metara u sekundi, što je tamo u specifikacijama piše da za ovaj dron nije apsolutno nikakav problem. I ovaj dron definitivno vredi svake investicije. Postoji ogromna razlika između ovog drona i DJI Mini 2, zato što ovaj dron može da snima i horizontalno i vertikalno, dok DJI Mini 2 može da snima samo vertikalno. Senzori mnogo dobro rade, čuju se bukvalno kao na automobilu senzori za parking i jako, jako teško možete da ga skrcate. Kao što znate, svaki DJI proizvod ima ovaj safety, znači pritisnete jednom i drugi put držite i tako se upali vaš dron. Ako se nalazite gde se ja nalazim sada, obavezno ga stavite negde da bude ravna površina, jer ako ga stavite da bude u pesku, jednostavno će iskopati rupu i krešovat ćete vaš dron. Kao što možete vidite, joystick mu je urađen mnogo bolje nego prethodni. Ovo je onaj smart joystick, iza njega morate da doplatite, nisam siguran koliko. Uglavnom, ja mislim da mu je 4K ovaj display, mnogo je dobar i baš se dobro vidi. Čemu služe ovi dugmići ovde? Ovo je da idete gore dole, ovo je da idete levo desno, pravo nazad. Ovo dugme je da hoćete da ili uzletite ili da sletite ukoliko se nalazite na nekoj nebezbednoj lokaciji. Ova 3 moda znače Cinematic, u sredini je Normal i na skroz desno je Sport mod, ali ja bih vam savjetovao da ne vozite u početku vašeg drona u Sport modu jer je mnogo brzo, ne rade neki senzori, nisam siguran za ovaj koji mu senzori rade, a koji ne u Sport modu, ali vožnja u Sport modu je super zabavna, ali kao i trke automobila možete lako da se skrcate. Jako je jednostavan za upravljanje, znači samo pritisnite ovo ovdje dugme i držite dugme za poletanje take off.
ne znam da li možete vidjeti, ali evo ja ću sada snimiti ovaj deo. Znači, najzad dron ima zoom i mnogo dobro se ponaša. Mogu da dižem i spuštam kameru. Baš je bombonica. Kada pritisnem ovo, imate autofokus i manualni fokus. Kao što sam rekao, kamera može biti horizontalna ili vertikalna ako snimate bilo šta što se tiče reelsova. Tako da ovaj dron definitivno krca. Što me iznervirao da je bio ovdje, napenalio bi ga. DJI Mini 3 Pro je isto dobar ako želite da razvijete vaše veštine u vožnji po brdsko-planinskim predelima, odnosno pustinji. Kao što možete vidjeti, nasankani smo ovdje već koji sat, Ljubavi? Ja mislim na 5. Možda jedno 5. sat. Blejim ovdje, nemamo vode, gladan sam, pije mi se kafa i jako sam umoran. I baš mi se ne da snimim video u zadnje 2-3 nedelje, pa samo hoću da se izvinim zbog toga. Ali evo kakvi me problemi prate non stop. Bio je jedan traktor, sad čekamo drugi da dođe da nas izvuče iz ovog sranja u kom se nalazimo, pa se nadam da će ovaj video izaći valjda uskoro. Nemo ni kuku, pič. Šta si rekla, kako se krenuo na put? Bez kuke, bez automata osiguranja. Pa nisam mislio da ću sa džipom 4x4 se zaglavim u pesku. A šta si mislio da ćeš da... Pa mislio sam da ćeš ti da daš malo gas i da nećeš da voziš drugom ovuda. Ja sam rekla da ja odbijam svu... By the way, Miljana je zaglavila auto u pesku, a ne ja. Miljana odbija svu odgovornost i Miljana niti je želela, niti je htjela da vozi auto po peskovima. Gledaj, jao majko moja, da li je moguće ovo? Evo, kao što možete vidjeti, ovo je naša pomoć. Dolazi traktorom i već mu se ugasio traktor. Nemoj, daj mi to, daj mi to. Evo ti Boka, covim telefon. Jel ima još jedno? Dobro, ta plastika i nije skupa. Ajde sad da ga provozim. Ajde, došli. Pas, udari ga.